Mala Cicija. Nekada davno, na vrhu visoke i usamljene planine, jedna mala zmajica imala je ogromno blago. Ona se zvala Ljubica i svoje bogatstvo nije želela ni sa kim da deli. Sigurno ste pomislili da je to sebično, ali Ljubica je samo poštovala pravila o lepom ponašanju iz Zmaj knjige, baš kao što i priliči svakom dobrom zmaju. Prvo pravilo: zmajevi uvek moraju da budu veoma strašni. Ljubici je to odlično išlo za rukom. Jednim plamenom mogla je da prestraši gusku da joj se naježe sva pera na glavi. Drugo pravilo: zmajevi uvek moraju da kradu mnogo blaga. Ljubica je bila veoma dobra i u tome. Mogla je zatvorenih očiju i bez imalo muke da ukrade krunu sa glave žabljeg princa. Treće pravilo: zmajevi nikada ne smeju da dele svoje blago ni sa kim. Dozvoljeno samo za zmajeve. Vratite se nazad, ne ulazite, držite se podalje, ne uznemiravajte. Ljubica se u tome dobro snalazila. Niko se nije usuđivao da promoli njušku u njenu pećinu. Ipak, zmajski život umeo je da bude veoma naporan i usamljen. Ljubica je po cijele dane krala blago, a noću ga je budno čuvala. Bila je veoma umorna. Jednoga dana Ljubica je bila jako pospana i zamalo je odustala od krađe. Ipak, kada je krajičkom oka spazila da leteći konjić ima korpu punu zlatnih jabuka, jednostavno je morala da je se dočepa. Vuš! Obrušila se i zgrabila korpu dok si rekao dragulj. Nije ni primetila kada joj je Zmaj knjiga iskliznula iz kandži. Sljedećeg jutra Ljubica je željela da pogleda svoju Zmaj omiljenu knjigu, ali nigde je nije bilo. Jako se uplašila i nije znala šta da radi. Zmajevi su tako zaboravni i bez knjige Ljubica možda neće uspjeti da se seti ni jednog pravila. Kopala je po blagu i sve je u pećini istumbala. Čak je zavirila i na najskrivenija mesta. Ali od knjige ni traga. Ljubica je tužno zajecala. Sve što je ikada želela jeste da bude dobar zmaj. A sada čak ni ne može da se seti kako se to radi. Ako knjiga već nije u pećini, možda joj je ispala negde napolju. Jedno je sigurno, Ljubica neće odustati dok je ne pronađe. Dok je tužna zmajica letela, isplakala je pravu poplavu zmajskih suza. Daleko ispod nje, guska, krilati konjić i žablji princ začuđeno su se pitali otkud najednom tolika kiša. Ovakvu kišu još nisam vidjela, gaknula je guska. Krila su mi skroz naskroz mokra, odvratio je konjić. Pa ovo i nije kiša, doviknuo je žablji princ. Ovo su zmajske suze. A onda, dok su užurbano tražili sklonište, nešto je bup palo tik ispred njih. Pa to je Zmaj knjiga, uzviknuo je žablji princ. Mora da je to ono što zmajica traži. Ova pravila su užasna, promucao je konjić. Kradi, budi strašan. Znate šta? Ne možemo da joj vratimo ovu knjigu. Ali moramo, odgovorila je guska. To nije naše. Dok su životinje većale i mozgale o tome šta da rade, zmajske suze su bez prestanka natapale zemlju. Isprale mastilo iz knjige, ostavivši samo mrlje.
Sva pravila iz Zmaj knjige su nestala. A onda se guska dosjetila. Ponijeli su knjigu i ukrcali su u mali jedrenjak, zaputivši se ka zmajskoj pećini. Znali su da će pronaći zmajicu kod kuće jer su se potoci suza slivali niz planinu. Udruženim snagama dovukli su tešku knjigu do samog vrha planine. Najpre su se uplašeno pogledali, a onda je guska obazrivo gaknula. Zdravo, i ima li koga? Ljubica je odgovorila baš onako kako su mislili. To baš i nije bilo lepo od tebe, rekao je krilati konjić. Zar ne želiš svoju knjigu nazad? O, moja Zmaj, omiljena knjiga! Radosno je uzviknula zmajica i čvrsto je zagrlila. Ali onda, kada je pogledala unutra, sva sreća je iščilela sa njenog lica. Stranice su bile prazne. Moja pravila su nestala, sve je uništeno. I baš kad su se Ljubičine oči napunile suzama, guska je predložila. Možda bi sada mogla da napišeš nova pravila, mi ćemo ti rado pomoći. Nova pravila? Uskliknula je zmajica. Ali da li će biti tako dobra kao stara? Biće čak i bolja, utešio je krilati konjić. A onda ih je Ljubica ljubazno pozvala u svoju pećinu. I svi su zajedno osmislili nova zmajska pravila, koja je zmajica pažljivo zapisala u svoju knjigu. Od toga dana Ljubica je predano sledila nova pravila iz svoje knjige. Uvek budi ljubazna, uvek sve deli, voli svoje drugare. Prema svima je bila prijatna. Dobrodošli. Sa svima je delila svoje blago. I što je najbolje od svega, ludo se zabavljala sa svojim drugarima, baš kao što i priliči svakom dobrom zmaju.